U ovom trenutku imamo nekoliko gradilišta. Radi se na zameni vodovodne mreže u ulicama Sremska i Vidovdanska. Mi te dve ulice povezujemo i su one maltene spojene ili su paralelne. Još jedno veliko gradilište je ulica Berilovski put, negde preko 1000 metara mreže, tamo treba da se uradi i tamo se radi. I tamo je glavna mreža već završena, sada radimo priključke svaku kuću i očekujemo da i to možda za nekih 15 dana tamo završimo taj posao. Treće gradilište veliko je selo Izvor, tamo radimo paralelno i kanalizaciju i zamenu vodovodne mreže. To je posao koji malo možda ide sporije upravo zato što se prepliče ove dva posla, ali evo kažem u ovom trenutku to su tri velika gradilišta gde je javno preuzeće vodovod i kanalizacija uključena. Nedavno smo obišli i fabriku vode, tamo su radovi u završnoj fazi, kako sada posao teče, uskoro bi trebalo da onaj najvažniji deo posla bude završen i da ostane samo uređivanje prostora. Upravo tako, znači Berilovac, crkna stanica Berilovac kao najveće gradilište po vrednosti i po obimu, očekujemo, što je nama veoma bitno, da negde do 12. jula budu upušteni u rad svi filtri. To nam je veoma bitno zbog količine vode koje isporučujemo gradu. U ovom trenutku crkna stanica Berilovac radi sa 50% kapaciteta, usko grlo su, kažem, upravo filtri, se tamo izvode radovi i žurili smo zbog povećane letnje potrošnje vode, da to sve bude gotovo što pre. Kažem, žurili smo, mi nismo izvodjači, ali jednostavno kao investitori imamo odgovornost i obavezu da izvodjače radova na neki način požurimo. Kao što sam rekao, do 12. jula očekujemo da će svi filtri biti u funkciji, to znači da ćemo imati 270 litara što se tiče filtra i kapaciteta na raspolaganju, a to je sasvim dovoljno za grad Pirot bez obzira na vremenske prilike. Zapravo je povećan kapacitet i ono što treba istaći jeste da uz sve te obimne radove, vodosnabdevanje je bilo uredno u delu grada. Upravo tako. Znači, mi smo povećali ili povećat ćemo kapacitet sa 200 na 270 litara. To je značajno povećanje, imat ćemo mnogo više vode na raspolaganju. Ali ono što u ovom trenutku naši potrošači na svu sreću ne vide, to je da tamo ima mnogo problema. Znači, bukvalno svi stari filtri su morali da budu izvučeni, da se ugrade novi, da ide nova automatika, da ide rezervoar za vodu i uprkos tome do sad nismo imali nikakve prekide u vodosnabdevanju, ja se nadam da će tako i ostati ovih 10-12 dana. Znači, moram da kažem, bilo je mnogo problema, jako teško da se sve ovo uradi, pa smo morali da radimo bypass, da bi premostili neke stvari, ali kažem, najbitnije je da naši potrošači te radove ne osete kada je u pitanju količina vode koja im je na raspolaganju.